A ovo kako je ovo sve mato. Žuti kontejner, ne znam za šta, znaju li za šta je na meni. Mira budi. Gledajte. Neko je creva ovdje izbacio. Sramota. Sramota. To je sportski centar. To je hala. Preko puta, to je baza. Djeca se igraju. Izvinite, morat ću da vam pokažem. Ko je ovo bacio?